I mi smo, bre, ljudi, Evo, samo stavite ovdje 20 metara i pogledajte. Svi su mi se ovdje rodili. Ajde, bre, evo, dovedu vas ovdje i sad i trp Milojka, potrpali ove pumpe i vama zamazuju oči. Jebote, mislim, dokad više to. Šta? Pumpe sam ja doveo iz Hvala vam na tome, hvala vam. Ali da vidite kako je dole jezero, more oko moje kuće, ko da sam na Indijskom okeanu. Neću da više za vama. Možete. Neću, uradite ako ćete. Znači, to je bila predstava za televiziju, da? Kaki vreme. Niko vam neće. Gospodine Vučić, može još jedno pitanje samo, ako nije problem. Samo mi recite, sad ste pominjali u Lučanima da postoji taj problem zatrpanih kanala. Te puta su Lučani od 2012. na primjer poplavljeni. Ovdje imamo poplave. Kada očekujete da će neko odgovarati iz opština zašto se radi ono na što se uloženo? To morate razgovarati sa ljudima iz opština, ali morate pre svega sa domaćinima da razgovarate. Prve 3 kuće koje su nam poplavljene, bolje da vam ne kažem o čemu se radi. I znate, najveći je problem kad dođe neko ko sme da odgovara. Zato što onda vidite da baš malo ko je brinuo. Da stvarno mislite da može država da brine i da postavi svuda sve na svakom mestu i na svakom koraku. Najlakše je da budete besni na državi. Ja nemam problem da svakome odgovorim. Da dođem kod svakog i da svakome kažem sve što mislim. Malo je 200.000. Meni nije malo. Zašto treba da uzmem drugim ljudima u Srbiji da dam? A šta ste uradili svi zajedno, pa nije niko ništa. Svi stoji, gledaju i čekaju da se nešto desi. Svi stoji, gledaju i čekaju u Lučanima da se nešto desi. Napravili kuće i sami svoj šut stavili u kanale. I sad me pitate, Vučiću, što mi nisi, pa šta da rešim? Da ispred svake kuće očistim svaki kanal. Super, hoću. Nemam problem sa tim, nikakav problem, kao što vidite, nemam da razgovaram sa bilo kim. Mrzim kad mi neko pravi političke predstave od svega, kao što ste videli u krajnjoj liniji. I nikakav problem sa tim nemam. Svuda da vidim ko je kriv, neka odgovara, zašto god znaju me. Samo što svi ljudi moraju da pokušaju da iz toga izađu jedinstveno, da izađu zajednički i da se izborimo da to popravimo. I nije problem, dobit će se pare. Samo nemojte mi govoriti da je to malo. Samo nemojte mi pričati da je malo po 200.000. Pošto je za mene 200.000 ogroman novac. Pa puta 100, pa kolika god je šteta za državu je ogroman novac 200.000 dinara. Jer država nema da da, nije to nešto zašto je država kriva. To je prirodna nepogoda. Nema država para da da više. Nema. Koji je odgovor osim građana? Nisam ja rekao da su građani sami, nego i opštinske vlasti i mnogi drugi. Naravno da jesu uvek. I treba svi da se ispitaju. Negde su građani, negde opštinske vlasti, negde su javna preduzeća. Mnogi su odgovorni na različite načine. Samo što svi treba da... Pa ne, pa kako mogu da znam? Sad me pitate. Ovde najmanje može da bude odgovornost jer je reka došla 1,3 metra iznad onoga što je očekivano. A mi uvek samo tražimo krivca zato što nismo u stanju sami da preduzmemo ništa. A ko se to pa pretrgao da napravi neki nasilje? Pa nije niko. Nije niko. Jesu li se pretrgla javna preduzeća? Pa nisu baš. Jesu li se pretrgli građani? Pa nisu baš. Nije niko. Nego najbolje samo svali krivicu na nekog drugog. Šta da radimo? Rešit ćemo problem i platit ćemo. Donećemo odluku sutra i platit ćemo sve. Platit će država tako što ćemo iz tekuće budžetske rezerve to da uradimo i šta drugo da uradimo. Ili da brinemo o svakom selu u Srbiji, da stignemo u svako selo u Srbiji i da u svakom selu u Srbiji rešimo problem. I u svakom gradu. Ne znam šta drugo da vam kažem. A nekad ne možete da rešite. Ako mislite da u Francuskoj nema poplava i da u Nemačkoj nema poplava, ima ih koliko hoćete. Imaju po 10, 20, 30 mrtvih ljudi uvek. Šta da radite? To su prirodne nepogode koje se dešavaju. A kod nas je to uvek prilika za neke druge priče i za ne znam šta. Problem drugima sa mnom je u tome što mi je čista savest i čist obraz, pošto nisam uzimao pare nigde nikome, pa smem da odem svuda i da kažem koliko možemo da pomognemo. Za mene nije malo ni 2.000, a kamoli 200.000. A nekome, naravno da nije dovoljno zato što mu je šteta bila veća. I ja to ljudski razumem. Samo što to za mene koji raspolažem državnim novcem je sve samo ne malo. A koliko je 100 puta? Samo 100 puta 200.000. To je 20 miliona. A znate koliko smo imali kuća? Puta 10.000, a ne puta 100. Gde taj pare da nađemo? Kako da uradimo? A to radimo zbog čega? Zbog prirodne katastrofe, zbog prirodne nepogode.
Tako da, kako vam kažem, sutra popodne ili preko sutra ujutro sednicu vlade, Đurđević će sada dobije zadatak kao sekretar za zakonodavstvo. Vidi šta u skladu sa zakonom možemo da napravimo, šta možemo da uradimo. Mi ćemo da analiziramo gde su određene javne preduzeće i gde su skupštine gradova i skupštine opštine pravile greške. Vidimo šta možemo još da uradimo. Pokazalo se da smo važne stvari uradili, videli ste Rogačica zbog produbljivanja korita mnogo je manje plavilo u Bajinoj Bašti nego ranije. Ovde bar ovaj gornji deo nije izašlo zbog onoga što smo dodali nasipe i bedeme, ali nisu očekivali da će to ranije da izađe. A ako mislite da svaku reku možete zaštititi sa po 2 metra višim bedemom, to je nemoguće. Zato nam treba jedno 2 milijarde evra, a taj novac Srbija nema. A kako su prognoze za danas, sutra, da eventualno umirimo ili upozorimo? Najviše bih upozorio građane u Pčinjskom, Jablaničkom i Raškom okrugu. Naravno i u Morvičkom, ali oni su već upozoreni. Hvala vam. Ajmo dole, još. Gledajte levo stranu. Susana. Dobar dan. Sve ja to znam. Vidio sam je sam. Ja to osjetim na nos. Pumpi velikih da isteram, ovo je ova voda je napravljena u jezero, ne može ovo da je odavde. Samo to što hitnije, jer voda je pola metra manja nego... Sada recite, ušla je sve u pomoćnom objektu, ušla je u Kuće, ovdje su sve stambene objekte. Da, ima radionicu, ima stavno alat. Znači, stvari vam veća šteta dođe u pomoćnom objektu nego u kući. Štetu su sad ne znam. Koliko je platilo danas, svake 2 godine nama plati štetu, bolje da se reši ovaj problem, da se razmaknu njima, vidimo se, činjenica na neki Ona je ostala sad iznad naša. da mirnije udar prolazi da se uvodi u moral. je problem sve, kao što znate. Problem je i most. Problem je što moramo sve zajedno, pošto nam je nizak i most i ne može da nosi, ne može da drži. I ono što je podignuto nasipa, tamo nije probilo, je probilo ranije i išla voda na 1,3 metra više. Ovdje je probilo, sad ostalo je probijeno, ima 7-8 metara. Samo ako padne kiša, ono će da izliva ponovo. A ovdje svaki put drži kao u čaši. Znači ovdje svaki put stoji voda. Da, Mogu pumpe, gde Biće pumpe odavde se prebaci ovdje da se ljudi Može odmah će to da rešava. To bi bilo najhitnije. Jer nema ona gdje je kanal za navodnjavanje bio preko njega, nije moglo, oni su ljudi probušili dole da izlazi, ali to vrlo malo. Dajte mi Drobnjak, dođe vam. Nama je najlakše, nama je najbrže da nađemo rešenje da opština napravi pravilnik i da opština isplaćuje novac ovdje. Prošli put je nama 7 dana stajala ova voda, nema kuda odi. Nama je najlakše da ne bismo pravili za državu duge procese i mora da bude sve u skladu sa zakonom, da iz tekuće budžetske rezerve prebacimo opštini pare, da opština može odmah da interveniše i svaku kuću da pare. Ali znaš, to se uvijek otvara pitanje hoće li opština precizno svaku kuću da da ili će da odredi kako će da bude, tako da samo gledam kako da to izvedemo, da vi budete zadovoljni i da to možemo da napravimo kako valja. Posebno onome kome je ušlo u kuću. Ne, za kuću ne brinite, ovde ima 30 kuća gde je ušlo u kuću, u Lučanima je već 70, prešlo je prugu, to za kuće je u redu, nego hoću da pomognem i onima gde su
više hektara uništeno i oranja i posejali krompira, hoću i ovima za pomoćne objekte. Jer nekome u pomoćnim objektima, ako ima pločice u kući, može da bude i veća šteta nego u samoj kući. Laminat je jeftin, pločice. Stoka je uglavnom preživala, uglavnom su teladi. Dobro, ja jedino, mislim, nemam šta, naravno uvek meni dođe najgori poslovi da ih obavljam, ali da vam kažem, sutra ćemo popodne da donesemo odluku, sve novca što je potrebno imat ćete na raspolaganju, vi gledajte, to bude pošteno raspoređeno. Ja ne znam šta, jedino da dođem za 20 dana opet da vidim da li je to bolje, da li je urađeno i da li ste nešto Najbolje da dođete i da li je pošteno raspoređeno. Ja ću dođem za 20-25 dana i nema velike filozofije. Najbolje da iskontrolišete onima kojima dajete novac. Vama hvala na tome što ste, ajde nije lako, nije jednostavno, dobro je da nema ljudskih tragedija i da je stoka sačuvana, a ovo ćemo da rešimo. Ja vam zamolim samo ovu kuću vidite ovdje, to je moja kuća. 14. godine, 1,35 cm je bila voda. A koliko je sad? Sada ne mogu da priđem. A kolika je sad? A verovatno možda negdje od 10 do 20, tako. Više možda ne. Ali da je to 5 ili 20, sve isto. Ja sam to sve zamenio, završio, eno sad ne mogu da priđem kuću. Ja ne znam gdje ću 10 dana da spavam. Ne znam gdje ću. Jer to je, vidite kad... Nikuda. Jer sada, ja kažem, evo šta je problem po meni. 65 je bila popa, a 14. To je veliki vremenski interval. Sada je bila 14. ovo, pa sada. Umjesto da su ovdje, oni su do mosta gore podigli bankiru i zato taj deo tamo nije oplavljen. A od mosta ovo, šta su radili? Ja tu stanujem. Uzeli su trimere, drugovi, ja ne znam iz koje su firme, ili gospoda. Uzeli trimeri i polako kose travu po bankini, kose travu po panjima od reke, umjesto da se odmah počne dižu bankiru, nije mi to bilo. Ali morate vi da znate i da su ostavili i da su tu digli još metar, opet bi prešla voda. Da, to je sigurno. Prešla bi voda, ljudi, išla 1,20, nas onaj kanal muči dole. Razumeo sam ja vas, to je druga stvar, to je druga priča. Ovo ne možeš odande tako lako da zaustaviš. Rešenje je novo korito samo. Treba korito da se produbi, treba korito da se produbi, da bi se spustio nivo podzemnih voda i kad se to uradi onda može da se reši. To je već mnogo drugačije i onda neće da dođe s ove strane voda. Ova voda je prelila preko nasipa, nema ni podzemlja, nema ničega. Znate šta, gospodine Vučiću, imamo tu pojedine momke, ne znamo ko je, koji dolaze sa onim motorima i voze po betonima. To je tek nasuprot. A da, to je trivijalno. Sačekaj, nije se sjedinila ni zemlja, niti žile, sve je to tazno, zato je i otišlo, s ove strane probila temelj. Bavit ćemo se sad ćemo da nadoknadimo pa ćemo da vidimo da to pokrijemo, bar tamo gde su naselja, da ne probije odmah kada možemo da računamo. Koji ničem ne služi, ne daju da se struži kanal. Kanal je za sve. Postoji plavna strana, po zakonu može se otvoriti jedna strana. Znam, kad god biste to uradili, samo da znate. Da, neko bi se naljutio. Kad god biste to uradili, došli bi da me obese o prvo drvo. Samo to da vam kažem, jer smo te slučajeve imali u Koceljevi i Ubu i imali svuda, da li ćeš levu ili ćeš desnu stranu. I ti onda izabereš tamo gde ima 10 puta manje stanovništva, ali to što ima 10 puta manje stanovništva gleda koja je bandera da to mora uvijek da bude tako. Tako je, prijatelju, to iz vojske znaš, ali to tako ide. Želim vam da kad dođem da... Samo nam obezbedite pumpe ako možete potiriti. Pumpe vam stižu odavde, doveo sam iz Požarevca pumpe. Da bi ono odavde sklanjali, tako da ćemo sad da probaju da donesu pumpe da reši. Hvala na tome. Zvaću ga svakih 5 minuta da proverim da su pumpe tu. Srećan rad vam želim svima. Evo, došli ste da vidite ovdje 150 domaćinstava na ovom području i 30 kuća pod vodom, ali situacija je još teža, čini nam se u Lučanima. Dakle, situacija nije tako teška kao što je bila pre 2 godine, nije za poređenje, ali je teška i ozbiljna i zahteva odgovornu i brzu reakciju. I mislim da, naravno,
meni nije ni prijatno i uvek mi zapadne taj najteži deo posla da moram da razgovaram sa svim ljudima i da čujem ljude i kada su besni i nervozni što su im pomoćni objekti oštećeni, što je ušla voda u štale i tako dalje, ali ja moj posao je da im pomognem i naš je posao da zajednički, kako bih rekao, jedinstveno izađemo iz tog problema. Sutra posle podne ili najkasnije do preko sutra ujutru napravit ćemo, pronaći zakonski okvir, legalni okvir u kojem ćemo moći iz kojeg ćemo moći da izvučemo novac i da ljudima pomognemo promptno, dakle da im hitno u narednih nekoliko dana pomognemo. Ovde je, čini mi se, veći problem od oštećenja tih koje su bila, to su usevi poljoprivredi, neki su posijali krompir, nekima otišlo oranje na 5 ili 10 hektara i tu ćemo gledati da pomognemo odmah da bi ljudi mogli prosto da prežive i da vidimo može li da se obnovi setva. Ovde imamo probleme koje ne možemo da rešimo brzo. Vidite da i ovaj most jedva nosi, jedva može da izdrži, da je nisko postavljen na 1,30 metara i 30 i voda bila viša nego 2014. godine. Ovu stranu, levu stranu je bilo nemoguće braniti. S ove strane postoje stvari koje mi u budućnosti moramo dodatno da uradimo. Ovaj bedem nasip koji smo postavili, vidite, uspeo da izdrži, ali mi moramo da dignemo. To bi značilo da bi negde za 2 metra morali da dignemo svuda, da Čemernica od malo većeg potoka postane gotovo velika reka. U Lučanima imamo više problema i tamo imamo problema i sa neočišćenim kanalima, odnosno opet zatrpanim kanalima i mnogo drugih muka. Poslali smo i vojsku i žandarmeriju i reagovat ćemo u svakom trenutku i zajedno ćemo uspeti da pobedimo sve nedaće. Svim ljudima ćemo pomoći. Dakle, gledat ćemo na najbrži mogući način i razgovarat ću i sa privrednicima čiji su objekti bili ugroženi, da sve to zajednički napravimo, da prosto pokušamo da vidimo da i njima pomognemo, da bi mogli da i dalje zapošljavaju ljude u tim sredinama. Mislim da je to nešto što je veoma važno i da samo tako zajedničkim delovanjem i zajedničkim radom možemo probleme da rešavamo. Ovde je palo, mi smo očekivali i po najavama 20 do 40 metara, a bilo je 80 na kraju Puzovića, ako se ja ne varam. Dakle, 2 do 4 puta više od onoga što je očekivano. Ali da nije teško da bismo bilo šta po tom pitanju mogli da promenimo. U svakom slučaju, sve što možemo radit ćemo. Brinem sutra za Pčinjski i Jablanički okrug veoma, naravno i za Kraljevo, koliko već noćas, tako da sad gledamo gde, šta i kako možemo da šaljemo različite jedinice vojske, žandarmerije, naših ljudi, naših mašina i da ljudima pomognemo. Ovde je dobro što se voda već pola metra povukla, tako da se nadam da... Veći je problem u Lučanima iz lokalne samouprave. Čujemo da je sada gore nego 65. godine, da je 70 kuća pod vodom i kažu da je voda stigla i do centra Lučana. Imamo tačno, prešla je voda prugu, nije prelazila ranije i sve naše jedinice smo uputili u Lučane i otići ću i do Lučana, a rešavat ćemo sve i rešit ćemo sve probleme. 70 kuća u Lučanima, 30 kuća ovde ušla voda, nije tako strašno, dakle da ljudi ne misle da su te kuće da je došlo da je prešla prvi sprat pa došlo do tavana ili do drugog sprata, nije, dakle, ali u 100 kuća ukupno, dakle, na teritoriji Moravičkog okruga po evidenciji koju mi imamo, plašimo se da i više zbog podzemnih voda u Trnavi i još nekim drugim mestima, dakle, ali najmanje u 100 kuća je voda ušla. Dakle, ušla je u dosta pomoćnih objekata, tu je naravno šteta mnogo manja, imamo ovu štetu u poljoprivredi o kojoj smo govorili. Ali ćemo zato donesemo odluke, to u najbržem mogućem roku nadoknadimo i nadomestimo. Gospodine Vučiću,